Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, uvažena gospođo Joksimović i poštovani ministre Vujoviću i Udovičiću, narodni poslanik Zoran Živković i ja podneli smo amandman i na član 9. Predloga zakona o budžetu. Argumentovali naš amandman, ministarka Joksimović nama odgovorila da ne treba da brinemo zbog, kako smo mi to ocenili, neevropskog predloženog budžeta, jer će u ponedeljak da budu otvorena pregovaračka poglavlja 32 i 35, a najvažnije za ovu temu poglavlje 32, koje nosi naziv finansijski nadzor i kojim se uvodi interna kontrola javnih finansija. Nema dileme, gospođo Joksimović, dame i gospodo narodni poslanici, da je Srbiji mesto u Evropskoj uniji, da je to naše civilizacijsko okruženje, da moramo ovde iz ove institucije jasno da poručimo, jasno ka Evropi. Ali na tom putu sve one vlade koje vode našu državu, ja mislim i mi kao građani i narodni poslanici treba da podsetimo i na neke neostvarene stvari. Na primer, evo mi smo imali i zajedno smo slušali ovde ove nedelje i gosta iz Evropske komisije, koji je ukazao na neke stvari zbog kojih, na primer, nije moguće da otvorimo sada poglavlja 23 i 24, koja se tiču velikih načela, gospođo Joksimović, vladavine prava, ličnih sloboda itd. itd. Pa kako to da se nismo pripremili za ta najteža poglavlja, kako svi kažemo ovde? Kako to da ne reagujemo na ocenu gospodina Hana da Skupština mora da radi malo bolje ovde, da imamo problema sa pravosuđem, slobodom izražavanja itd. To su sve važne stvari za naš evropski put, a naravno, otvaranje poglavlja odlična stvar. Hvala.